Nakon izlaganja predsjednika komore i predsjednika upravnog odbora profesora dr. Dragoslava Šumarca usledila je rasprava. Za reč se javila koleginica Ana Popović. Mene prvo interesuje, prošli put je bilo pitanje u vezi ovoga što kaže predsjednik, uknjiženja ovog našeg prostora. Rekli ste da ćete da tražite zakonski način da se uknjiži. Šta ste uradili do sada? Znači, sad hoćete da kupite i u Nišu i u Novom Sadu. Mi kao neko čiji je osnivač Republika Srbija, znači jedini ko može da bude uknjižen je Republika Srbija. Šta se dešava? Dešava se to da u slučaju da ovaj koeficijent finansijske stabilnosti, sad je jedinica, znači sledeće godine, pošto će dugoročno vezani kapital biti veći ako kupite te prostore koje ste kupili, znači mi ispademo da smo nelikvidni. Kome će preći ovaj prostor? Republici Srbiji. Znači mi, pored toga što doniramo 2 miliona dinara ovome našem ministarstvu, hoćemo poklonimo i te naše prostore kad jednoga dana postanemo nelikvidni, kako smo krenuli. Tako da me zanima, znači, na koji način vi uopšte mislite da se taj prostor, ovaj i onaj tamo, znači, gde god kupite, uknjižite na nas, znači, na inženjersku komoru, da ono ostane u našoj vlasništvu, da bude, znači, vlasništvo inženjera, da nam niko ne može uzeti. To je jako, jako bitno pitanje, koje ne može, mislim, tražim da mi pravna služba, pošto ovde postoji, da mi to odgovori. Kako to mislite? Prvo ovaj prostor, a posle i one tamo što hoćete da kupite, uknjižite. Znači, sledeće godine će biti dugoročno vezani kapital veći od jedinice. Mi smo nelikvidni i doviđenja ode Republici Srbiji sav ovaj prostor. I šta smo uradili? Eto. S druge strane, to što doniramo tu računarsku opremu ministarstvu, to je lepo, ali to nema, mislim, nikakve veze sa nama, jer ministarstvo organizuje predavanja u Vrnjačkoj banji povodom novog zakona o planiranju i izgradnji. Meni je žao što nema ovde niko iz ministarstva da čuje ovo. Treba Skupština da se suprotstavi ovakvom načinu, znači, finansiranju ministarstva, znači, koje samo tamo, ne znam da li ste vi videli na sajtu ministarstva, za reklame koliko daju para, za reklamiranje na tamo US Openu i tako dalje, mislim, to treba videti, u Srbiji, izvinite, ja sam to malo, tako da, koliko su oni para dali za to reklamiranje, očistimo Srbiju i ostalo, mislim, za taj sajt, 20 nekih miliona, ne znam, nija više, to je strašno, mislim, i šta mi dajemo njima donaciju za računarsku opremu od 2 miliona, pa to je smešno. Mislim, treba Skupština, tražim da odluči o toj odluci, znači da donese smernicu, da naloži upravnom odboru da tu odluku poništi. Mislim, to je, eto, kako hoćete. Sa druge strane, znači, to pitanje uknjiženja, to mi je glavno pitanje, znači kako namerava i u vezi ove likvidnosti, da mi objasnite. Još nešto, u vezi izveštaja podpredsednika. Ja ne znam ovde šta je podpredsednik upravnog odbora radila uopšte konkretno. Vidim ovde predsednik je radio nešto, mislim, to je čitav niz tih sastanaka i toga. Međutim, podpredsednik u ovom svom izveštaju neka organizacija, nešto, mislim, to meni nikakav rad nije. Znači, tražim cifru koliko je zaradila podpredsednik za ovakav način organizovanja i osnovne pripreme i tako dalje. Posebno mi je tu zanimljivo da je ona ispred upravnog odbora zadužena za unapređenje, ona je ispred komisije za saradnju sa jedinicama lokalne samouprave, opštinama i gradovima i njihovim organima. Ja koliko ovde vidim, ona sarađuje samo sa Nišom i okolinom. Šta je sa ostalim delom Srbije? Mislim, ako je neko zadužen za sve gradove, celu Srbiju, ovde opet neko, samo Niš. Među prvim govornicima za reč se javio član Skupštine komore Živković Dragan iz regionalne kancelarije Niš. Pre svega, dobar dan svima. Čast mi je da pozdravim sve prisutne koleginice i kolege na 7. redovnoj sednici Skupštine i predsednika Skupštine i iz upravnog odbora predsednika i sve ostale. Nisam mislio da se javim, pogotovo ne u početku diskusije, i predmet diskusije je sada usvajanje i razmatranje izveštaja finansijskog za 2010. godinu.
Poštovana koleginice Ana Popović, isključivo sam se javio samo zbog toga što niste našli za shodno da pozdravite sve koleginice i kolege, nego ste ušli u raspravu sa predsjedništvom, što je tok kvalitetne rasprave odvelo i vaše razmišljanje, a i nas kao delegata Skupštine u pogrešnom smeru. Ja bih zamolio, ja sam zaista ćutao i nikoga nisam ometao kada izađem za govornicom i trudit ću se da budem najkraći što je moguće. Kada dođu ljudi obični, od njih trebamo učiti na slavu, oni pozdrave sve prisutne i onda krenu ostale rasprave i mišljenja koja mogu i ne moraju da se potiru ili slažu, ali ja vama to zameram zaista. A ja jesam da se otvore mnoge teme koje bi doprinele, ako svi razmišljamo isto, znači niko ništa ne razmišlja, da bi kvalitet mogao da dođe do izražaja. Što se tiče izveštaja koji je na dnevnom redu, a razlog zašto sam se javio, to je uporno ponavljanje Niša, bar 3 puta koliko sam ja udarao crta, sad nemam razloga da ja kao branioc regionalnog centra Niš ili ne znam ostalih centara budem njihov zastupnik, to mi nije namera. Ali koleginice, zaista nije primereno da li vi mislite da mi tamo sedimo i radimo samo da bi radili za Niš, nego i za vas koliku Srbiju. I mogu vam reći da mi kao regionalni centar najbolje sarađujemo sa ljudima iz Kragujevca, Subotice, Novog Sada i zaista smo imali toliko poseta i čak ideje, projekte koje smo jedni drugima pozajmljivali i mislim da smo, ja bar tako imam utisak, zajedno to i realizovali. I posete Đerdapu i skupove oko energetske efikasnosti i ja smatram da je suština organizovanja komore upravo da kao inženjeri svih struka razmenjujemo ideje, nadopunjujemo se sa projektima koji se odvijaju u jednom ili drugom centru, zaista, što bi rekli političari, podižemo kapacitet komore. Jer sam i prethodne skupštine govorio da mi ne trebamo da budemo kao sveto pismo, nego trebamo da imamo strategiju i mi smo spremni da kritikujemo sve moguće institucije, kao što ste vi ministarstvo kritikovali, pa jedno, drugo, treće i onda šta, ostaćemo da sami sa sobom i sami za sebe radimo, što nije suština komore. Suština komore i našeg inženjerskog korpusa, kako ja volim da kažem, je da se mi nametnemo u ovom društvu, da oni nas posmatraju, ja govorim uporno o onom trećem tehničkom stubu u ovoj države, a mi, i često volim figurativno da govorim, da imamo jako oružje, a to kažem ja, da smo napravili sve što je nad zemljom, pod zemljom i u vazduhu, a to nama koriste demagozi, sociolozi, pravnici, raspravnici i mi oružje koje imamo pod znakom navoda, jer smo sve ovo napravili, ne znamo da koristimo, da kažemo mi smo to, gospodo, napravili, osmislili i uradili. I nisam džaba pokazivao onaj papir na Zlatiboru gde piše inženjeri upravljaju kinom i poklonio ga gospodinu Ćaloviću na Zlatiboru kad je bila rasprava o novom zakonu o izgradnji. Znači, mi moramo na takav način da sebe u ovom društvu pozicioniramo. Ja se i u Nišu tako ponašam i govorim da tamo nama pravnici najviše pričaju o izgradnji grada Niša i celog regiona. No, ja ću da završim sa ovim mojim obraćanjem. Shvatio sam sebi kao zadatak da vam u ime bar regionalnog centra Niš odgovorim. Neću ja da branim ili ne Tatjanu Đorđević za koju se vi zalažete i da li ona i kako radi. Ja znam da ona radi i mi imamo jedan projekat koji se zove Razvojni programi jugoistoka Srbije, gde su prošle godine bili nama kolege iz Makedonije, Crne Gore, trebali su da dođu iz bratske Hrvatske, ali nisu došli, njihova stvar, i da žele Slovenije, gde smo imali jedan sastanak na nivou regionalnih komora. I mi smo napravili jedan ugovor, takozvani MORS, ne da bi nekog smorili, nego memorandum o razumevanju i saradnji, kako se sada kaže, sa svim relevantnim institucijama od koje mi ne možemo bežati kao inženjeri, a to su Privredna komora regiona Niš i Leskovac, a to je Centar za energetsku efikasnost grada Niša, ima ih samo 4+1, kako ja volim da kažem, u Kraljevu 5 u državi Srbiji, i Centrom za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga. Pa je bilo diskutabilno zašto smo mi to napravili, a u našim dokumentima
piše da je to naša obaveza. I ja mogu da se zahvalim tim institucijama koje su prepoznale i našu saradnju sa njima i evo ove godine ćemo imati vrlo ozbiljne projekte. Znači, mi ne možemo bežati od relevantnih institucija koje su na prostoru i mnogo stariji od nas. Što se tiče finansijskog izveštaja, on je takav kakav jeste, cifre su neumitne, govore to što govore. Ja neću sada, a govorio sam prilikom usvajanja, odnosno kada je upravni odbor taj izveštaj dao ono jesenas, znači ako je to tako kako je upravni odbor predstavio sa minusom, a nisam bio da se razvenčamo sa Smejcom koji želi da otme onu zgradu Kneza Miloša, tu mi kao inženjerski korpus ne smemo da kažemo da je završen taj proces, to je 8000 kvadrata u Pionirskom parku ili najužoj centralnoj zoni grada Beograda. To je isti problem i u Nišu. Ali trebamo da kupimo poslovne prostore i kupili smo u Beogradu i moje će pitanje biti na kraj kada je rok da mi kupimo to u Nišu jer smo ceo proces koji se zakonski traži sproveli do kraja, naravno Novi Sad, naravno Subotice, Valjevo i svi centri koji to treba, Kragujevac, naravno, da obave. Da bi mi oplemenili naša sredstva, ne trebamo da ih držimo na bankovnim računima, pa nismo valjda toliko tupavi inženjeri da to godinama držimo, a da ne kupimo kada su nekretnine najjeftinije, a metodologija upisivanja da smo mi vlasnici, hvala Bogu, postoje pravnici, su zato da nam omoguće da mi nađemo kristijane i da to bude naše. Neće to nama propasti, nego ćemo oplemeniti sredstva koje imamo, a ne da držimo i da na kamatama jednostavno pričamo. Za reč se javio i magistar Tihomir Obradović, član Skupštine Komore i predsednik Komisije za informisanje. Poštovana gospodo predsjednici, dame i gospodo inženjeri, vi koji negujete visoka moralna i etička načela u ličnom i u profesionalnom životu. Bilo je dovoljno kritike do sada, ja bih iskoristio ovo kratko vreme da obratim vam pažnju na neke pozitivne strane u ovom izveštaju i delatnosti Komore. Najpre bih zamolio sve prisutne i sve druge članove Inženjerske komore da ipak drže malo do svog inženjerskog dostojanstva, jer se vidi da gospodin Acović nije danas prisutan, obzirom da imamo formulacije neka biserka, koju ja posebno pozdravljam, gospođo Švarc, zatim čovek koji ono i tako dalje. Čini mi se da to niti je rečnik Inženjerske komore, ni inženjera, niti će doprineti boljem razumevanju onoga što želi neko da kaže. Kad smo kod zaobilaženja istine, moram prosto, kao član Inženjerske komore, da kažem da je potpredsednik Inženjerske komore prisustvovao i prisustvuje sednicama jedne komisije u kojoj ja radim, Komisije za informisanje, i to dosta redovno i dosta intenzivno, čak moramo nekad da pomeramo termine tih sednica da bi ona došla i bila prisutna, prosto istine radi. Hteo bih da podržim i pohvalim i predložim da se još intenzivnije radi na tome, na onome što je inženjersko u delatnosti i radu Inženjerske komore Srbije. Najsvežiji je primer uvođenja ovog sistema kontrole i praćenja rada u okviru administrativne grupe Inženjerske komore, dakle taj poznati 5PM, i hteo bih da pohvalim, naravno, pored svih zaslužnih, i gospodina Mišu Angeleskog, za koga smatram da je neko ko je ponajviše izneo taj koncept, i mislim da ćete vrlo brzo biti obavešteni na različite načine o rezultatima tog zahvata. S druge strane, posebno bih pohvalio ovaj najavljeni poslovni oblik pomoći članovima Inženjerske komore, što mislim da je vrlo dobro, jer ta direktna pomoć u suštini čini inženjere boljim, kvalitetnijim i omogućuje im i da ispune ove i finansijske i svake druge obaveze, ne samo prema komori, nego prema društvu uopšte. Na kraju bih vam poručio, odnosno poslao jednu poruku koju ste već čuli, ali da znate da taj glas nije usamljen. Dom inženjera i tehničara je kuća članova Inženjerske komore Srbije. Kad tad. Hvala lepo.